Dobar dan, ovdje Vind. I danas igramo Worms Armageddon. Ova igrica iz 99. ja mislim. Čudim se što radi na Windows 7. Nadje, igrat ćemo jednu brzu protiv kompjutera. Mi smo to kod djece igrali po cijele dane. Prva krot! Da se! Stvarno je zakon stvar. Prizak! Prizak! Tu ima... ovo. Ko? Sabiraj! Gledajmo ništa. Jema te led. Ti kurve. Joj jeme. No pagadi. Sabiraj! Jema te led. A ovom ćemo šta ćemo ovom bacit. Ima neke granate šta je ovom. Agoj! Ubigaj! Glupa! Glupa? Sabiraj! Jevate. Smatri suda! Prižak! Kud ovaj baca, ali ima koga? Pogodio me. Pogodio me. Znači ovo je rezultat. Predatelj! Koliko je ovo? Gledaj! Ona najniža 6. Sabiraj! Nešto, nemam pojma. I ako se mijenja rezultat, onda neće valjat. Znači najbolje da bude kak je. Agoj! Kud, kako, šta sad kud ovo ode? Aha, jebem ti. A izgubit ću sigurno nisam, ova igra jebata. Šta ću sad? Marš. Prižak. No, pagadi. Jasr. Idemo mu se osvetiti tam. Privjet! Pah! Jebe. Glupa! Prižak! Smatri suda! Kako uspio pogodit će reći? No pagadi! Da sr! Agoj! Pogodio sam. No pagadi! Sabiraj! Смотри сюда! Ты об этом пожалеешь! Забирай! Я об этом... Мислен, да можешь, да се може и бушить ту има... Ой... Промазал! Они не сами дошли. До дола. Входящий. А, я дам. Предатель. Пока.
Предатель! Да, сэр! Упс! Собирай! Алаш! Я вот так... Трус! Собирай! И что, да, со своим... Прыжок! Какой сам я идиот. Реплей, он. Прыжок! Победа! Ай, хвала на гляданию. Ставлю download link. Znači link za skidanje te igrice u opis videa i samo skinete to, raspakuje se i bit ću vam, piše vam ovakav ima kao znak i piše VA veliko, duplo VA i to s tim sam pokreću to igricu i znači ovdje u opcijama ovo nemate ništa zadirati ovu grafiku i to. Jer ovo onda neće raditi, tako da, eto, to je to, nadam se da ste uživali, čujemo se, vidimo se.